cadre pour accueillir cette exposition qui nous parle aussi de... Sećanja i na radu sa mladima, a ova je prikazana kod vas u muzeju. Alors cette exposition a été est du maire de Belgrade et a déjà tourné dans plus de 12 villes. Svesna svih žrtava koje je nastradala čitava teritorija Srbije bila pod okupacijom Prvog svjetskog rata. En pourcentage, c'est la... Razgovor sa njegovom ekscelencijom smo otvorili i druge, pre svega teme vezane za kulturu, za bogatu tradiciju srpsko-francuskog prijateljstva i nastavak, nadam se već tokom godine kada predsjednik Francuske poseti Srbiju, da i dobar i veliki broj respektabilnih ekonomista, odnosno investitora, takođe dođe sa njim i vidimo svoje mesto kao region i u tim razgovorima. Ono što su od njegove ekscelencije dobili kao potvrdu jeste da Francuska ima intencije da se širi i u ostale gradove regione, ne samo u centralni deo Srbije, dakle u najveći grad Beograd, već i u ostale delove naše republike. Zahvalio bih se zaista na svemu onome što je učinila francuska ambasada i Francuski institut u Srbiji za našu kulturu. Kao što znate, grad Čačak je nedavno imao odličnu izložbu posvećenu Petru Bojoviću, vojvodi Petru Bojoviću u Parizu, veoma posvećenu. Nastavljamo tu kulturnu saradnju. Na sreću imamo zaista divne prijatelje, kažem i svu podršku i u drugim pristupnim fondovima o kojima smo takođe pričali Evropske unije. Francuska će nam dati sa ekscelencijom Madolonijem takođe podršku. Cette exposition a été inaugurée à Belgrade, a tourné dans plusieurs villes de Serbie. Je suis très heureux qu'aujourd'hui elle soit à Čačak. Ova izložba je obišla mnoge gradove u Srbiji, otvorene u Beogradu i ja sam vrlo srećan što je došla i u Čačak. Et donc avec Monsieur le maire, nous avons parlé de la volonté de la France de développer ses relations avec la Serbie dans tous les domaines, politiques, économiques, culturels. I sa gospodinom gradonačelnikom smo razgovarali o spremnosti Francuske i Srbije da razvijamo veze i da ih unapredimo u svim domenima, kulturnom, političkom i ekonomskom. Avec cette année la visite en Serbie du président de la République française qui aurait dû avoir lieu à la fin de l'année dernière mais qui a dû être reportée. Ove godine očekujemo posetu predsjednika Francuske koja je trebalo da bude organizovana u prošle godine, krajem godine, ali je odložena, a bit će realizovana ove godine. Et donc avec le maire sur tous ces aspects politiques, économiques, culturels, aussi sportifs, nous avons discuté pour voir ce que nous pourrions faire encore de plus entre la France et Čačak, et j'espère que dans les mois qui viennent nous pourrons, je dirais, développer encore notre coopération. I nadam se da ćemo tokom meseca koji dolaze uspeti da realizujemo upravo ono o čemu smo sa gradonačelnikom razgovarali, a to je razvoj saradnje u domenu kulture, ekonomije, politike i sporta.